gospodu iz Adige Southeast Europe sam imao priliku da upoznam kao učesnik i dalje ih upoznajem i sređujem s njima kao deo Adige's Leadership programa. Reč je o programu koji se trudi da prikupi ljude od ambicije, od prethodnog solidnog poslovnog i ličnog iskustva, da unapredi njihova znanja, da ih usavrši, da ih podeli, da ima zadatak da podeli sa drugim učesnicima tog skupa. Izuzetno sam zadovoljan jer imam priliku da upoznam mnogo novih ljudi, mnogo novih iskustava sa prostora bivše nam države, da produbim neka svoja znanja koja uvek mogu biti bolja i veća i intenzivnija, da upoznam neke nove studije, slučaje, nove poslovne iskustva, da razmenim svoje iskustva sa kolegama, trudim se da nešto i prenesem i naravno sve pod patronatom Adige'a kao jedne izuzetno dobre organizacije, izuzetno dobre baze znanja u ovoj oblasti, da kažem menadžmenta u najširem smislu te reči, tako da sam vrlo srećan što sam deo ovoga, što sam danas ovde, što sam upoznao Adige'a na ovaj način i eto, mogu samo da prenosim dalje pozitivna svoje iskustva i da preporučim svojim prijateljima, saradnicima i ostalim ljudima koje sretim.